u Zrenjanin je došao kako bi uradio još jednu u nizu tetovaža u tato studiju Black Ink. Pa ja sam prvo smatrao to kao jedan deo umetnosti kad nismo imali papira i olovke po zatvorima, mi smo se crtali iglama, improvizovanim mašinicama i tim alatom za tetoviranje, pa smo počeli tako da crtamo po sebi. Ja sam najviše, mislim, ono u ranom detinjstvu počeo da treniram na drugima da crtam, što bi uzeo iglu, tuš i crtao po njemu. I onda nekako, kad usrećite tog čoveka, kad mu uradite prelepu sliku koja ga podsjeća na nekog ili nešto i uradite onako kako biste vi želeli da imate i vi na sebi, onda ispada kao neka satisfakcija. Znači, si prvu tetovažu u zatvoru? Nisam. Ja sam na sebi i na drugome uradio prvu tetovažu. To su bila neka mala imena nekih djevojčica u koje smo bili zaljubljeni, ili tako neka srca ili neki znak. Ne neke tetovaže kao danas da imaju baš neko ogromno značenje i veličinu. Koliko tetovaže imaš na sebi? Previše, mislim, ali opet nedovoljno onoliko kako želim da uradim. Zaista puno imam, ali meni je bitno da svaka tetovaža ima smisao. Nikad mi nije bilo jasno kad mi dođe Srbin i kaže, istetoviraj mi Vikinga. Kakvu on veze ima sa tom mitologijom, sa tim narodom, to mi je bilo malo glupo. Kad čovjek uradi nešto što uopšte nema veze sa njegovom ličnošću. Pa ja skoro sva tetovaža na meni ima neku priču. Naprimjer, sad vidite, radim nakovanj, on je simbol mog karaktera. Možete da udarate koliko hoćete, nećete me promeniti. On uvijek ostaju mali zarezi, male krkotine, malo ovo ili ono, ali nikako ne možete da promenite ono bit tog predmeta. Znači, nakovanj, i stavit ću na njega moju godinu rođenja. Šta još imaš? Tetoviran si nedavno pištolj? Pa, to je onako... Ne, da, znate šta, pištolj nije ono da propagiram sada neko naselje ili naoružanost, već ja sam imao jednu šalu, nosio sam jednu etiketu pištolja, zalepim za telo tu, baš gde stoji, i onda me pitao, zaustavi me policija i kaže, si naoružan? Ja kažem, jesam. Oni svi poskađu, povade pištolje, ali se uplaše i onda ja polako, gdje? Ja kažem, eto tu je. On sad mene pipa zbunjen, onako vidi onu etiketu pištolja, kao šta je ovo, šta se ti sprda s nama? Ja kažem, pa pitali ste me, jesam naoružan? Ja smatram, ako imam pištolj za pojasom, bio to etikete ili bilo šta da... A i malo ironično na ono što mi uvek za jedan pištolj daju dve i po godine, a nije ni moj. I onda ajde barem da imam svoj pištolj za uvek, zato sam i uradio ovaj pištolj. I sad kad god me zaustave, jesi naoružan, večno sam naoružan i ne možete da mi ga oduzmete nikako. E, to je to. Pa Momo mi je dobar prijatelj i zaista dobro radi, trudi se, uvek na ugosti kao svoga. Ja želim prvo da se osjećam u Tatu Shopu kao domaćin, a ne kao gost neki, nulti gost. Tako da njemu svaka čast i na radu i na trudu, a i na gostoprimstvu. I zato sam izabrao. A i Zrenjanin volim, nekako ima neku dušu.